samo da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu na ovu tribinu i još jednu kafu s psihologom. Ko hoće da pije kaficu može slobodno. Mi ćemo pokušati da danas kažemo nešto više o uticaju COVID-19 na mentalno zdravlje mladih. Ja mislim da je ovo toliko široka tema da ćemo mi u stvari samo možda naznačiti neke osnovne stvari. Čini mi se da govorimo o temi koja se još uvek proučava i koja još uvek praktično svakodnevno dobija nove elemente u toj slici, baš kao što se i tražio lek za COVID i testiraju se razne vakcine, tako mi sad tek onako napipavamo kakve sve posledice na mentalno zdravlje ostavlja COVID-19, definitivno ostavlja i definitivno smo to svi osetili u kojoj meri. I sad kada se govori o uticaju na mlade, evo sada ćemo se baš nekako fokusirati na te različite aspekte u kojima je tako COVID na sve nas ostavio neke posledice. Susreli smo se sa svim, imali smo u stvari, ja ću reći na samom početku da je to na početku izgledalo kao jedno kolektivno iskustvo. Svi smo osetili strah, svi smo osetili neizvesnost, anksioznost, mnogi su takođe imali i simptome te infodemije, tražeći tu spasonosnu informaciju na internetu ili na televiziji, gde ćemo saznati šta to treba da radimo, kad će kraj. To me podsjetilo na situaciju od pre 10 godina tokom jednog zemljotresa, kad sam sreo komšije ispred zgrade i oni su me videli i kažu: komšije, šta javljaju mediji, kad će ponovo i da li će biti ponovo? Tako su ljudi čekali tu informaciju kad će kraj pandemije, da li će biti pronađen lek. Ali ono što smo svi skupo prepoznali i što je u stvari odredilo i tajming ove naše kampanje za Nesalomivi, jeste neka opšta potreba da se govori o mentalnom zdravlju, pa je to nekako jedna od posledica korone i pandemije koja je mentalno zdravlje vratila u fokus i zato je to i možda pravi trenutak i za ovu kampanju i za ovaj razgovor. Ja ću vam predstaviti Anu Perović, kliničkog psihologa i psihoterapeuta, koja će danas govoriti o ovoj temi. I evo, na samom početku, Ana, koje su to specifične stvari, kako je korona uticala na mlade? Dakle, za razliku od, znamo kakva je bila problematika ljudi koji su morali da rade od kuće, stariji koji su bili u vrlo strogoj izolaciji, ali šta se desilo sa ovom generacijom koja je sada recimo generacija maturanata i studenta? Setio sam se da je na samom početku, mislim, danski ministar zdravlja rekao u jednom potresnom i zaista nadahnutom pismu, poruci mladim ljudima u svojoj zemlji, rekao je, odao im je priznanje i rekao da je to u stvari vreme kada vi sve doživljavate prvi put. Jednom imate 18 godina, jednom imate proslavu mature, jednom imate sva ta iskustva koja teško možete ponoviti kasnije i taj osjećaj propuštenog je možda kod mladih ljudi bio intenzivniji nego kod nas starijih, pa sad da li je rođendan 45 ili 52, to je mnogo manje bitno nego ono što se dešava kada imate 18. Dakle, kako je specifično COVID uticao na mlade? Dobro večer svima pred svega i u moje ime hvala na pozivu i samo ću kratko zahvaliti svima što ste ovde. Jako mi je drago da vas vidimo u velikom broju, a ujedno nekako posebno vam hvala što ste se pojavili, zato što pretpostavljam da vam ovako izgleda većina svakodnevnice ovih dana, da ovako izgledaju predavanja, da ovako izgleda mnogo toga i da ste možda i u nekoj vrsti zamora od ovakve vrste događaja. Hvala vam što ste tu. Ja sam večeras tu da budem prosto vama od koristi, tako da budite slobodni da postavljate pitanje, o tome smo govorili ranije. I takođe nekako kad se nalazim pred ovoliko mladih, meni se postavlja pitanje kako je njima, osjećam da možda pitanje treba, da odgovor treba da usmerimo i na mene i na vas. Ono što nam istraživanja do sada pokazuju, a tek ih je, kao što smo najavili, tek su u razvoju, pokazuju da je u nekoj meri
da je nekako, ajmo reći ovako, s početka pandemije govorili smo o ranjivim grupama u nekom smislu zdravstvenom, dakle fizičkog zdravlja, ranjivim populacijama koje smo prepoznavali kod nekih ljudi sa hroničnim oboljenjima, kod starih i tako dalje. Međutim, sve više je počelo da se govori o nekim psihološki ranjivim grupama, a ja imam utisak da su studenti, odnosno mladi, jedna od takvih grupa. Pre svega zato što je po, ajmo reći, mnogim razvojnim teorijama, psihološkim, ovo je jedno doba kada postoji jedan svojevrstan razvojni zadatak za uspostavljanje... Oni su sami pinovani. Aha. A neko ima uključen mikrofon, to će se dešavati, ja ne izvinim. Nema problema, navikla sam, radim i ja online, tako da samo sam pomislila da je upućeno meni. Imam utisak da je jedan razvojni zadatak prosto ispipavanje neke teritorije autonomije, jel, neka niste više u adolescentskom dobu, ali nije ni sasvim neko odraslo doba, a ujedno neki zadatak za uspostavljanjem bliskosti i intimnosti u svojim nekako odnosima sa ljudima oko vas. Tako da imam utisak veliki udarac zadat studentima upravo u tom smislu, prosto oduzeto je mnogo toga u pogledu ostvarivanja, održavanja bliskih odnosa i socijalizacije. Takođe, neke teme na koje su se mladi ljudi žalili tiču se neke vrste gubitka volje, gubitka smisla, budući da nekako nam ova sadašnjost nije baš svetla, a u periodu, u dobu kojem ste vi, mnogo misli je usmereno na budućnost, a o kojoj nekako tek ne znamo puno. Tako da je u nekom smislu nekako teško uhvatiti se za nešto nad čim imate osjećaj kontrole i nad čim imate osjećaj da nekako vraća neki smisao i neku svrhu u polje života. Takođe, neke od tema na koje su se ljudi žalili ticale su se raznih nekih logističkih problema koje su nailazili, bilo logističkih koji su ujedno mogli da nekako proizvedu i neke psihološke efekte, tipa online nastave i toga nekako kako je kome prijala, kako je organizovana, šta je to sve podrazumevalo, kako nekako održati neku rutinu kada vam se većina života zapravo odvija upravo pred ovim ekranima i nekako u nekom sedećem polupasivnom položaju, jel? Pa je nekako promena od toga da li pričate sa nekim od profesora ili sa prijateljem, prosto jedan prozor koji se promeni na vašim kompjuterima. To zbilja nije jedna zahvalna situacija. Takođe, mnogi ljudi su morali iz raznih razloga da se nekako izmeste, bilo fizički ako su studirali u nekim gradovima, pa se onda vraćali kući, pa onda ceo nekako povratak na život u jednoj zajednici iz koje su otišli mogao je da prouzrokuje razne bilo anksioznosti vezano za brigu o zdravlju starih, bilo prosto razne tenzije zbog promena koje su se desile od kako su se razdvojili od svoje primarne porodice. Imam utisak da s jedne strane možemo govoriti o studentima kao ranjivoj, a s druge strane kao rezilijentnoj populaciji, upravo zato što je neka faza tranzicije u kojoj su po prirodi stvari i psihološkog razvoja čini ih na neki način adaptivnim na mnogo toga na što se mi svi malo sporije adaptiramo u kasnijoj dobi. Pa da, samo da kažem za one možda kao rezilijenta, znači otporniji, jel? Jer pretpostavljam, ja se izvinjavam. Bila tema i moje sledeće pitanje jeste, čini mi se da je da to prihvatanje neizvesnosti možda bila vrlo raširena pojava, odnosno na koji način da se suočimo sa tom činjenicom da su stvari neizvesne. Evo, pomenula je Suzana na početku, imali smo svi neke planove, sad ne samo za letovanje, nego i profesionalne, ali čini mi se da kod studenta i kod te generacije, da li su oni lakše mogli da prihvate tu količinu neizvesnosti, jer čini mi se ipak kod starijih ljudi koji su navikli na neku rutinu i neku, evo kažem, i na poslu i u toku i u životu, da je to možda za njih bio veći stres nego za mlade ljude koji su svakako napravili tu promenu o kojoj si govorila, napuštajući svoju primarnu porodicu jer su počeli da studiraju i da su promenili život. Da li su se pokazali u tom smislu otporni? Ja sam nekako
stekao utisak da je da su imali potencijal da možda lakše savladaju tu neizvesnost. Ja bih rekla da je verovatno teško generalizovati. Verovatno je na nekom nivou to zaista pitanje koje je različito od studenta do studenta. Ali slažem se sa tom idejom da nekako imam utisak, mnogi psiholozi će reći da su zapravo izvesnosti ideja da zapravo imamo sve nekako pod kontrolom, više naši konstrukti koji nam u nekoj meri su nam potrebni kao ideje za koje se nekako uhvatimo kako bismo prosto imali osjećaj da mi upravljamo svojim životima. Nekako što postajemo stariji u kasnijim razvojnim fazama, te stabilnosti i sigurnosti nam je potrebno više, te se nekako više hvatamo za tu ideju i naravno neke predvidivosti nam je, čini mi se, potrebno više. S tim na umu, verovatno možemo reći da je u fazi u kojoj su danas studenti, gde nekako je ta potreba i dalje u nekoj meri manja nego kasnijim životnim fazama, njih to čini zaista adaptivnim na ovu situaciju. Prosto i sami su u tranziciji, ka nekoj prosto jednoj psihološkoj tranziciji kao studenti iz jednog doba u drugo doba. Samim tim mislim da možemo reći u globalu da bi mogli lakše da se nalaze sa tim kad nekako se i svet nalazi u tranziciji. S druge strane, mnogo toga kod studenta je usmereno na to nekako, na tu tačku koja dolazi na kraju studija i šta se onda otpočinje neko novo poglavlje života. Imam utisak da u svetlu toga možemo reći da je možda to izazovnije nego nama koji nekako ne čekamo na nešto u budućnosti kada će odpočeti nešto čemu se nadamo i kada nekako treba sad da se snalazimo u jednom novom polju, a to je tržište rada. Pa u tom smislu imati tu tačku na neki način u magli može sad da proizvede i anksioznost kod ove populacije. Sledeće pitanje ili tema koju bih voleo da postavimo, a vi svakako, sad da kažem vama koji nas pratite, slobodno možete da postavite vaše pitanje i komentare, evo vidim da stižu i neka od pitanja i tema. Onda je pitanje socijalizacije ili socijalnog kontakta u stvari možda suštinska tema iz mog ličnog iskustva sa tim uzrastom ovde kod mene u kući i sa ljudima oko mene, a i sa nekim istraživanjima koje su sprovedena, mladim ljudima je najviše nedostajao taj kontakt i ta izolacija u stvari iz više razloga, naravno. Ja sam očekivao da će ono što je bilo dobro u svemu ovome, pretpostavljam, jeste i to što ste vi navikli da se družite i komunicirate u stvari više putem digitalnih medija. Dakle, mnogo vam je bilo lakše i prirodnije, to nije bila neka velika promena kao za starije generacije, to da komunicirate čak i nastavu pratite preko savremenih načina komuniciranja digitalno, ali izostaje fizički kontakt. I mislim da svaki put kada se govorilo o problemima jeste to ono što je nedostajalo. To je jedno zajedničko iskustvo. Prvo ćemo govoriti o tom zajedničkom iskustvu socijalizacije, jer jeste i studiranje jedan vid i period u stvari kada vi imate verovatno najveći broj prijatelja i poznanika u životu, da ne kažem i veza, ili o tome ćemo nešto kasnije, o tim ljubavnim temama. Kako su mladi ljudi reagovali na tu vrstu deprivacije, dakle da više nema onih socijalnih kontakata u obimu i u obliku na koji su navikli. Jeste. Ono što nam istraživanja do sada poručuju jeste da je negde najveći doživljeni gubitak na tom planu za studente i za mlade ljude generalno. Mislim da to nekako ima smisla, budući da se mnogi važni odnosi, bilo kolegijalni, prijateljski, partnerski, zaista događaju za mnogi ljude baš u tom dobu, kada je danas na izvestan način ta socijalizacija otežana. Sad, imam utisak da
Mislim da je jako važno i meni se dopalo ono što si Dragana pomenuo na početku, taj ministar koji je nekako iskoristio tu priliku u tom govoru da validira gubitke koji su se dogodili upravo u ovoj populaciji. Mislim da je jako važno da ih prepoznamo. U nekom smislu mi možda možemo malo da zanemarimo važnost tih gubitaka koji su u polju bukvalno prosto nekako ne mogu lako da se povežem sa svojim prijateljima, daleko su, ne možemo lako da se vidimo, ne mogu lako da stupim ne mogu lako da upoznajem nove ljude, ne mogu lako da održim svoj partnerski odnos ako ga imam ili pak da neki započnem iz milion nekih peripetija koje mogu da se nađu na putu. Imam utisak da je izazovno, uporedo imam utisak da nekako ako prosto pokušavamo da ostanemo u okvirima neke kolektivne i lične odgovornosti koje imamo prema sadašnjoj situaciji, ono što nam jeste ostavljeno jesu prosto platforme putem koje komuniciramo online. Ujedno mislim da su se mladi ljudi, ja verujem, dosta snalazili, to ne umanjuje značaj njihovog gubitka, ali dosta snalazili u tome da prosto i na ovim platformama može da se organizuje svakako druženje koje može da bude zanimljivo, kreativno i tako dalje. Bilo od toga da su organizovali ovakve vrste grupnih susreta, bilo da su se igrale neke društvene igre koje se mogu igrati i u ovakvim okolnostima i ja nekako pozdravljam tu vrstu kreativnosti zato što imam utisak da je ono što nam treba zapravo kontakt sa drugim ljudskim bićem. On je nažalost u ovom trenutku malo otežan uživo, ali kontakt možemo da očuvavamo i putem ovih medija. Sad, vidim da se nekako sve više čini mi se kada nekako malo se smiruje situacija, imam utisak da postoje neke opcije u kojima se ljudi druže na otvorenom ili ovamo namo gde nekako se snalaze. Podvukla bih prosto važnost neke odgovornosti u svemu tome, ali ujedno i pitanje da nekako šta nam zapravo nedostaje u tom socijalnom kontaktu, jer to je možda i ključno pitanje, možda nam nedostaje da se osjećamo nekako povezani s nekim, možda nam nedostaje neki iskren razgovor, možda nam nedostaje da na neki način da se šalimo s nekim i onda bih nekako ljude usmerila da malo sebi pojasne ako fali, šta fali i kako možda mogu malo više da ga zatražim i u ovakvim okolnostima, jel? Da, možda jedina stvar koju je nemoguće dobiti komunikacijom putem digitalnim putem jeste zajedničko iskustvo. To je ono što je jako važno kod mladih ljudi. Dakle, to je ono kao kada možemo preko Zooma da gledamo film i ja sam primetio neke surogate, recimo, ja bih toplo preporučio da recimo ovakve slične skupove možete da organizujete, da gledate nekakav trash sadržaj, neki baš smešno glup film na televiziji ili Euroviziju i da se zezate do mile volje, ali to je taj možda najbliže tom utisku doživljaju zajedničkog iskustva. Da smo nešto zajedno. Da smo nešto radili zajedno. Da, to je kod dečaka može da bude fudbal na male golove ili zajednički odlazak na koncert ili sedinje u kafiću i da pijemo kafu ili piće. Dakle, to je, čini mi se, nešto što je nemoguće bilo nadomestiti ovim putem i to je ono na što se, čini mi se, najveći broj mladih ljudi žalio. Da je otud najviše dolazio taj osjećaj izolacije. Da su sve ovo načini da mi u stvari samo nadomestimo to što nam najviše nedostaje, to je da imamo to osjećaj zajedničkog iskustva. Zajedničkog proživljenog iskustva, jeste, baš tako. I na nekom nivou ne umanjujem ničim značaj prosto gubitka koji nastaje kada ih nema dovoljno. Imam utisak da je nekako situaciju zbilja možemo shvatiti kao izazov za našu kreativnost u nekom smislu, baš upravo ovo što si pomenuo, kako možemo da organizujemo nešto da prosto proživimo zajedno čak i u ovim okolnostima. I neka druga stvar koja mi pada na pamet iz izjave nekih studenta s kojima sam imala prilike da pričam je zapravo zagrljaj. Nekim ljudima je nedostajao zagrljaj. Nekim ljudima je nedostajalo da mogu, ako su negde u bilo kakvoj vrsti, hajmo reći, izolacije koja ne mora da bude nužno u onom smislu u kome izolaciju koristimo ovih dana, prosto su fizički dalje od ljudi sa kojima mogu da se povežu. Tu
tu postoji, razmišljam u dva smera i kratko ću se samo osvrnuti na to, pa ako bude potrebe možemo i detaljnije. Ja sam nekako ljudima predlagala da razmisle o tome da li postoji u neposrednom okruženju neko čijim je zagrljaj ok, sa kojim prosto se osjećaju dovoljno ok i bezbedno da nekako bukvalno zatraže zagrljaj. Čudno jeste, ali na nekom nivou nije nesvakidašnje u ovakvim okolnostima u kojima živimo, ako se neko osjeća usamljeno na neki način, da bukvalno prosto objasni nekome da mu je na neki način potrebno da se osjeća na taj način blisko i podržano. S druge strane ima, kada sam pričala sa ljudima koji su emigrirali, pa je onda to jedna cijela druga priča, koga tamo, studenti, koga tamo pitati i kako, postoje i razne tehnike koje psiholozi predlažu kako na neki način možemo čak nekad i sami sebe da zagrlimo. Ali o tome mogu detaljnije da pričam ako bude... Da, to su zanimljiva istraživanja britanska o receptorima na leđima, do duše malo teže da ih čovjek dohvati, ali kao vidio sam da se kupe specijalne ćebence koje mogu da stimulišu te tačke na leđima, pomaže i kućni ljubimac do izvesne mere i tako da se slična stvar u fiziologiji dešava i kad mi mazimo. To potpuno nešto što je onako na biološkom nivou bilo potrebno. U situaciji koji nam je jako potreban zapravo da se osjetimo u kontaktu i sa sobom, a ne samo sa drugim. Znači, kad nema nikog u blizini, može i ćebence ili kuca, maca, a onda da pojurite baku, deku ili nekog iz okruženja koga smete da zagrlite. Priznajem, to i meni najviše nedostalo, ta vrsta baš onako neposrednog fizičkog kontakta. Pa dobro, mislim da smo već onako dobro zašli u temu, pa da dođemo i do onoga što vratno i naše kolege koji nas prati i zanima. Kako izgledaju emocionalni odnosi, odnosno kako izgleda ljubav u doba korone, odnosno da li je COVID ostavio uticaj i na tu vrstu, kako kažem, druženja i zbližavanja ljudi, jer za tu vrstu druženja potrebno je i bliskost i poverenje i, kako kažem, da nemamo straha od širenja virusa. Sve je to bilo protiv nekako ljubavi. Evo neka istraživanja koja su urađena u Beogradu pokazuju, meni je vrlo zanimljivo da su recimo i neki sajtovi za upoznavanje, druženje i muvanje nekako bili popularniji kod srednjoškolaca nego kod studenta, da nije nekako se pokazalo da to ima nekako dugoročno, ja ću pozvati vas da me demantujete ako nije tako, ali šta se tu dešava, da li su naši kapaciteti za tu emocionalnu razmenu bili ugroženi COVID-om takođe? Ja verujem da jesu. Mislim da smo bili malo svi potrošeni na neki način. Ako govorimo o tome da nekako sad treba razmišljati na sve ovo što nekako se dešava meni u životu, ako govorimo o započinjanju novog odnosa i o tome da nekako treba da započnem neki odnos u svemu što mi se već dešava. Imam utisak da je na neki način... Imam utisak, ovo mi kažu studenti sa kojima sam imala prilike da razgovaram, a opet zaista bih ostavila prostor našoj publici da nam kaže nešto o tome jer je jako zanimljiva i važna tema. Imam utisak da su se ljudi nekako snalazili, jer imam utisak da ujedno bliskost nam je jako otežena svim ovim okolnostima o kojima smo pričali, ali ujedno i vanredno potrebna u ovim okolnostima. Imam utisak da su ljudi koji su imali makar jednu osobu, bila to najbolji prijatelj ili pak partner, sa kojim su mogli na neki način da svakodnevno iskreno, autentično dele, bili u određenoj meri boljoj poziciji nego neko ko se osetio da prosto nema sa kim da održava kontinuitet kontakta i bliskosti u ovakvom periodu. S druge strane, imam utisak da je nekako svakako, to zaista možemo pitati i mlade, ali imam utisak, to sva pitanja nekako koja sad treba postavim sebi ako razmišljamo o novom odnosu, gde ga tražiti, gde upoznati ljude, kako upoznati, sa čim sam okej, sa čim nisam okej, da li ću ovim ponašanjem ugroziti nekoga ili ne. Ja verujem da su bila pitanja koje su ljudima prolazila kroz glavu, nešto ako žive možda sa nekim koji je u ranjivoj populaciji, bilo sa bakom, dekom ili nekim koji ima neku vrstu problema. Imam osjećaj, na primjer, sećam se jednog primjera
gde su dvoje studenta održavali odnos, ali je bilo jako teško naći mesto na kom će da se nalaze, zato što je partnerka u odnosu živela sa bakom koja je prosto ugroženog zdravstvenog stanja. Šta onda raditi, šta nam je okej, šta nam nije, zbilja su jedna onako važna pitanja. Imam utisak da možda bih voljela da čujem, ako bude prilike, i šta bi naša publika na tu temu imala da kaže, jer mislim da je stvar onako u procesu i dalje se dešava i dalje ljudi navigiraju kroz sve te teme. Da, zato što sam uvek pitao da li korona koja je kod mnogih ljudi izazvala neke tegobe, ajde, najblaže rečeno možda apatiju, sa onim, pogotovo u doba baš onako drastične izolacije, koliko smo bili u stanju da volimo. Mislim, da li su naši kapaciteti, jer da bi ostvario neku zdravu vezu, potrebno da ima, da to je na kraju znak nekog mentalnog zdravlja. Kao što smo se istrošili pratići ove strašne vesti o ljudima, o broju bolesnih, broju preminulih, isto tako smo bili neprekidno u tom stanju apatije i pitao sam se da li je moguće iz tog stanja stvoriti neku normalnu vezu i napraviti neku vrstu emocionalne razmene. To je u stvari... Tako je, jako je važno pitanje. U nekom smislu, ugrubo rečeno, verovatno su se sličnim izazovom suočavali ljudi koji možda jesu u partnerskom odnosu i oni koji nisu. Zato što su bile, mislim da smo svi prošli kroz određene faze sopstvenog stresa, određenih vrsta anksioznosti, možda frustracije i tako dalje. Prosto nekako biti tu za sebe i biti tu i za drugog i biti sposoban da nekako održiš jedan emocionalan odnos u nekoj zadovoljavajućoj meri nisu bili laki izazovi. Dešavalo mi se ako ljudi, nisam sigurna koliko toga imamo u populaciji, ako ljudi prosto žive sa partnerom ili prosto negde dele neki prostor, da se osjećaju klaustrofobično. A pak se dešavalo i da ljudi koji su jako daleko od svojih partnera opet nekako imaju jednu drugu vrstu izazova na pameti kako se susretati, gde, da li možemo i tako dalje. Sve je nekako bilo, nikom nije bilo lako, da tako kažem, u tom smislu. Sada bih volao da se osvrnemo na još jedan fenomen, a to je beg od realnosti. To ovako uslovno možemo da nazovemo, odnosno kakve smo sve strategije ili tehnike imali, naročito kod mladih ljudi, da se nekako izdvojimo iz te dosta teške svakodnevice i tih tmurnih vesti i tog straha. Znam da je tu bilo igranja igrica, neko je pokušao da možda, ne znam da li je bilo nekih drugih zloupotrebe alkohola ili ne znam, lakih ili težih droga. Da li si tu, šta je zdraviji ili manje zdrav način i da li se pojavio problem u tvojoj praksi beg od realnosti? Naravno. I sad da kažemo beg od realnosti, da naglasim možda, znam na koje istraživanje misliš, imam utisak da begom od realnosti možemo smatrati onu vrstu distrakcije koja nam ne služi da se bolje nosimo sa stanjem stvari. U redu je imati predahe od realnosti. Znači, u redu je ako vam je značajno da prosto u nekoj meri budete u svetu nekog filma, serije, knjiga, nečega što vam daje neku vrstu skloništa, utočišta u krajnjoj liniji, od prosto misli o svemu nekako čemu smo izloženi. To je, mislim da to može da bude u redu ako je prosto na neki način privremeno i ako se koristi kao resurs koji nekako nas ne odvaja od svesti o tome, nažalost sve ovo i dalje traje. A mislim da je kada govorimo o begu, onda govorimo o nekim mehanizmima koji nisu baš najadaptivniji, ali mislim da su bili česti i u populaciji mladih i generalno u populaciji. Govorimo o prosto resursima koje nam koriste za to da nekako tupimo neke svoje emocije
koje imamo vezano za bilo šta, bilo kakvu temu koja nam se dešava. To mogu da budu, mislim, jako je popularan Netflix, mogu da budu razne igrice, mogu da budu razne vrste zavisnosti, da, i mislim da je mnogo mladih i u mojoj praksi i mislim da istraživanja tako isto pokazuju, prosto pribegavalo tome u nedostatku prosto boljih kapaciteta za nošenje sa nekim situacijama s kojima se suočavaju, najviše sa nekim osjećajem gubitka smisla, možda nekim momentima preterane anksioznosti ili pak sklonosti ka apatiji. Jel? Negde ili stres radi na to da smo nekako u jako nekom pobuđenom stanju ili prosto može da utiče na nas da imamo jedan potpuni kolaps nekih funkcija, volje, pažnje i tako dalje. U tom smislu, hajmo reći, taj beg od realnosti je kao neka vrsta anestetika, jel? Neke vrste. Ima ga jako puno, razumljivo je zašto, ali možemo da nekako da prokomentarišemo da definitivno dugoročno nije najadaptivniji način da se nosimo sa situacijom, čak možemo u nekom trenutku prosto da počnemo da plaćamo i neku cenu u vidu gubitka neke kontrole nad tim i shvatanja da nekako nismo baš formirali mehanizme da se nosimo sa emocionalnim životom. Ako je onaj zdrav način bega od realnosti predah, kako si to lepo definisala, od stvarnosti koja je tmurna, ovo bi bili, da citiramo ovaj pesmu Kandi Kodži Nebojše, prekidi stvarnosti, ali ti prekidi su onako baš... Mislim da nisu baš adaptivan mehanizam, ali postoji kao problem. Na kraju, mislim, pošto ćemo ostaviti vremena i za razgovor sa studentima koji nas prate, da li možemo da kažemo da je, mislim, bilo i nekih pozitivnih posledica korone? Ja moram da kažem da je često moglo da se čuje da je došlo do, prvo na individualnom planu, preispitivanja svojih planova, ciljeva, svrhe, smisla o kojem si ti malo pregovorila. Neki ljudi su možda u ovom periodu imali dovoljno vremena da donesu neke odluke, što da ne, promene fakultet, da shvate da možda nisu u nekoj vezi koja im odgovara, da naprave plan za neko vreme posle COVID-a. S druge strane, vrlo često su se porodični odnosi redefinisali. Dakle, ponovo smo došli u priliku da imamo i više vremena u kontaktu i da malo preispitamo odnose u porodici, pa i sa prijateljima. Korona je bila i filter za mnoge odnose koje smo imali. Pa da li možemo da kažemo da je i ova kriza mogla u izvesnom smislu da nas ojača i u kojim oblastima? Jeste. Pa ima ta jedna prilatica koju nekad psiholozi koriste, kriza je i šansa. Kriza je i neka vrsta pretnje, jer je neka vrsta tranzicije, ali je i neka vrsta šanse ujedno. Kad pogledamo ugrubo rečeno i istoriju čovečanstva, uvijek smo išli kroz neke krize, pa neke periode mira, pa neke krize. U tim krizama svakako stvari su se menjale, redefinisale, pa samim tim moglo je da se promeni neki naš odnos prema nama, odnos prema prosto svetu. Imam utisak da je na izvestan način, ponovit ću sad nekako o izvesnosti koja nam je na nekom nivou potrebna, ali koja je zapravo na izvestan način pribegavamo kao nekoj ideji koja nas umiruje. Ova kriza me se na neki način podsjetila i na to da prosto život nije sasvim izvestan nikada i da nikada nemamo sve u našoj kontroli. Samim tim mogla je da na neki način nas vrati malo u kontakt sa tim, a šta jeste pod mojom kontrolom? Koji su to aspekti mog blagostanja, ako govorimo o mentalnom zdravlju, mog života koji jesu pod mojom kontrolom i kako mogu bolje njih da iskoristim. U tom smislu mogla je da nas vodi tome da prosto preispitamo na šta u sebi mogu da se oslonim, na šta oko sebe u ovom trenutku mogu da se oslonim, gde nekako mogu da nađem neke resurse i koji su mi to resursi u ovom periodu, što mislim da je korisna sposobnost inače za život. Prosto vratiti se u to neko polje, neki deo nije pod mojom kontrolom, morat ću neki deo da otpustim, nekih svojih možda predviđanja,
ali hajde da se vratim u to šta jeste. Neka vrsta mentalne fleksibilnosti koja mislim da nam je u svakoj krizi potrebna, a generalno je dobra za život, da tako kažem. Pa evo, da pokušamo da zaokružimo ovaj naš deo priče gde smo govorili samo ti i ja. Ja sam, recimo, evo, da uputim jednu poruku ohrabrenja na kraju, razgovarao sa svojim prijateljima širom Evrope kada se desio početak pandemije i nekako kao da na ovim prostorima svaka generacija ima usudu da proživi neko dramatično lično iskustvo, da li je to bilo bombardovanje, rat, neke elementarne nepogode i uvek kad se poradamo da će jednu generaciju to da preskoči, što priželjkujem da moja deca ne dožive, ipak se desi, evo, upamtit će ovo vreme i COVID kao jedno životno iskustvo koje će verovatno pamtiti celog života i nekako će ih u izvesnom smislu i obeležiti. Činjenica da smo mi imali neka slična ili dramatična iskustva pred 20 ili 30 godina dovele do toga da smo se lakše adaptirali na tu neizvesnost. Pričao mi je prijatelj u nekim lepo uređenim mirnim državama poput Belgije, Holandije ili Francuske, ljudi su jako teško prihvatili promenu i ograničenja koje je pandemija donela, vanredno stanje koje se pojavilo. Mi smo vrlo često imali utisak, mi smo na neki način u psihološkom smislu kao bili vakcinisani na tu dozu neizvesnosti. I čini mi se da smo lakše prošli kroz to vreme. Mladi ljudi to nisu preživali, u tom smislu im je bilo teže i zato moram da im odam priznanje, ali da vam kažem da je ovo u psihološkom smislu takođe bila jedna vakcina koja će vam nekako u životu, verujte, ma kako strašno iskustvo bilo, sad to govorim konik što hvale vojsku, valjaće vam jednom u životu i nekako će vam olakšati da postavite prioritete, ono zaista što je zaista vredno. Jeste teško i neprijatno i ne ponovilo se, ali čini mi se da je jedno iskustvo koje, ako tu dodamo i solidarnost koja se pojavila, koju nismo pomenuli, naročito kod mladih ljudi koji su vrlo često pokazali spremnost da pomognu ljudima oko sebe, mislim da opet možemo dosta pozitivnih stvari da izvučemo iz ovog prilično dramatičnog iskustva. Slažem se. Neka vrsta psihološkog imuniteta, kao proces imunizacije. Razumem, slažem se i rekao si takođe još jednu važnu stvar, nekako mnogo nam je teško da u ovom periodu posmatramo ovo kao poglavlje života, ali zapravo jeste poglavlje života koje će preći u neko naredno poglavlje života. Na neki način zaokružit ćemo i ovo iskustvo, samo prosto je nekako stvar, kako bi rekla, imati na umu i malo širu sliku od toga što nam se u nekom svakodnevnom životu dešava. Ana, došlo je Boga mi 13 pitanja, na početku smo imali samo nekoliko, tako da izgleda smo uspeli da nismo bili baš dosadni. Pitanja su, evo, kako postaviti zdrave granice na stresnom poslu? Dakle, ovde kada se tiče posla, pretpostavljam se radi o poslu vezanom za fakultet i studiranje, kako postaviti zdrave granice ili da li to sad u ovoj situaciji, to je bila dosta tema za taj work and life balance, to je bila vrlo važna tema koja se pojavila tokom pandemije. Kako uspostaviti tu granicu? Mora da postoji ipak vreme za posao i vreme za privatan život. Apsolutno. Pitanje je malo uopštenije postavljeno, ja ću probati da odgovorim najpreciznije što mogu. Ako govorimo o granicama, u nekom smislu one uvek služe nekom razdvajanju, nekom razdvajanju i nekoj diferencijaciji koja nam je potrebna. Potrebno mi je da nekako, kako si pomenuo, postoji neko vreme za posao i postoji vreme za koje neko naše privatno i slobodno vreme, postoji ono što nam je okej i ono što nam nije okej, postoji nivo stresa koji nam je okej, nivo stresa koji nam nije okej. Neko ko je postavio pitanje, rekao je stresan posao, pretpostavit ću da postoji neki nivo doživljenog stresa na poslu, o čemu bih ja razmišljala. U dva smera prosto nekako granice možemo da postavimo spram nečeg što je okruženje,
a u nekom smislu možemo da postavljamo neke granice i samima sebi, na neki dobar način, to mislim, naravno. Možemo nekako u pogledu našeg odnosa sa okruženjem, komunikacija vezano za to šta nam je okej, šta nam nije okej, koji su nam radni sati, koji nisu, koji zadatak možemo u kom vremenskom roku da obavimo, šta nam je prekratak rok, pitanja tog tipa, mislim da jeste jako važno iskomunicirati. S druge strane, jedno celo polje granica koje postavljamo sami sebi jeste šta ja radim, da nekako sebi pomognem, da se brinem o sebi u kontekstu ovog stresa. Jel? Da li ja mogu da ostanem nekako dosledan tome da sam rekao ovim ću se baviti, ovim neću. Da li sebi dam neku vrstu predaha kada je nešto preveliki stres. Da li prepoznam kada sam pod prevelikim stresom pa onda nekako pokušam sebi da kažem čekaj, ovde nešto je preveliki izazov, daje mi previše tenzije, moram nekako drugačije da pristupim ovome. U tom smislu, apstraktnije malo pitanje, jer ja bih pozvala na nekako pokušaj da se u oba smera razmisli o tome šta su mi opcije, odnosno šta mislim da šta prouzrokuje taj stres, pa onda nekako delati i na jednom i na drugom frontu. U nekoliko kafa sa psihologom, pošto samo ja pretpostavljam iz mog iskustva sa studentima koji su u ISEC udruženju, radi se o prilično odgovornim studentima, obično su to i studenti koji imaju vrlo visoke ciljeve postavljene. Priznajte sebi da ne možete sve, budite nežni prema sebi, nemojte biti previše kritični prema sebi. Pokazalo se u istraživanjima da taj tip perfekcionistički najviše pati u ovim situacijama, zato što objektivno ne može da zadovolji neke jako visoke kriterijume na koje su ljudi navikli i sebi ih postavljaju. Dakle, slobodno i sebi priznajte da postoji ta granica koja ne pokušavajte da prihvatite da je dobro i ono što nije po vašim merilima savršeno. Ako budemo jurili perfekcionizam u uslovima korone, to je siguran put u pojačan stres. Mislim da je to bilo dosta često. Zato što ne treba zanemariti zbilja da nekako, nisam se ni šalila kad sam rekla, nekako provodimo toliko vremena u jednom istom položaju, za jednim istim uređajem, završiš posao, pređeš na nešto drugo što ti je tu odmah pored i jako lako se te granice izgube. Jako lako nekako budu zamagljene, a jako lako se osetimo, prosto psihički proživljavamo sve što proživljavamo, da to nije to nisu naši potencijali, to nije dovoljno dobro. Podržala bih ljude ukoliko mogu da se podsete da je u redu malo smanjiti očekivanja od sebe i povremeno prosto biti nežan prema sebi. To jeste jedan važan stup. Idemo dalje da vidimo šta još imam, na što više pitanja pokušamo da damo odgovor, mada nema tu jednoznačnih odgovora. Naravno, kako se izboriti sa osjećanjem usamljenosti i udaljenosti od prijatelja, o tome smo govorili, čini mi se, tokom ovog našeg razgovora. Kako da se odnosimo sa osobom koja nam konstantno ponavlja da smo nervozni ili agresivni, iako nismo, ali svaki put kad smo s tom osobom, ona budi tu vrstu emocije u nama. Mislim da je ovde u pitanju jedna vrsta toksične veze. Možete se zapitate zašto ste nervozni baš u prisustvu te osobe. Sad ja ne znam da li to može da se, da li to funkcioniše i kada nije lični kontakt, odnosno uživo, nego i putem digitalnih medija, ali ako vas neko baš izaziva ovakve emocije kod vas, evo, Ana, zamolit ćete da budeš draga saveta, ali meni se čini da tu treba postaviti pitanje u smislu takve veze. Ne znamo koje se osobi radi, ali evo, kratko, ako sam razumela, javlja se to neko osjećanje nervoze, iznerviranosti i male agitiranosti kada je tu ta osoba i ona nekako stalno nas podsjeća na to, mi imamo, jel postoji osjećanje ili ne postoji? Samo to nisam shvatila. Ne postoji ili postoji? Da, sad ja mislim da je to, ona budi te emocije u nama, znači postoji. Da. Ok, možemo nekako da postavimo opet u oba smera. Ako bih postavila pitanje sebi, na primjer, da se nađemo u takvoj situaciji, mislim da je važno malo zastati sa tim, hajde proverim sa sobom. Ovo mi nije raspoloženje koje inače imam, jel? U nekoj meri javi se kada se ova osoba pojavi. Šta je to što mi izaziva kakvu god frustraciju, šta me nervira, šta je to kod mene i kako ja vidim tu osobu, pa onda nekako to izaziva u meni. Važno je prepoznati,
Jer nekad mogu da iz toga zaključim, aha, čekaj, možda ja dajem neko značenje ovome koje ne postoji, a nekad mogu da kažem, dobro, stvarno ima nešto što mi jako smeta, onda mogu da adaptiram kontakt sa tom osobom na neki način. Jel mi treba manje kontakta? Jel postoji nešto oko čega zaista vidim da imamo jednu razliku koju ne možemo prevaziđemo? S druge strane, ako hoćemo to da iskomuniciramo, pa zbilja koliko god nekad nesvakidašnje bili takvi razgovori, možemo nekome reći, ja nekad primećujem da mi se u našoj komunikaciji pojavi određena emocija koja mi stvarno nije svojstvena i evo i ja se pitam o čemu se radi. Jel mogu da je podelim s tobom pa da vidimo kako ti to vidiš, jel ti to stvarno primećuješ, evo ne znam. Možda je samo hendikep što taj razgovor teško možemo da obavimo uživo u doba izolacije, to bi se rečilo za 5 minuta uživo, ali ovako baš putem digitalnih medija, ne znam da li može ta emocija na pravi način da se prenese. Jedno pitanje koje je stiglo sad ovako ili komentar, kako se sačuvati od preterane osjećajnosti? Mislim da je to jedan od pratećih fenomena vezan uopšte za situaciju stresa i krize. Kako da se sačuvamo? To je vrlo, možda naizgled ovako zvuči neozbiljno, ali jako važno. Svi mi nemamo neograničen kapacitet empatijski, nemamo neograničen kapacitet za stres i kako da se čuvamo. Ja mogu da kažem, sa novinarske strane, moj savjet vam je kao psiholog i novinar, da vam kažem, što manje informativnih programa na televiziji, što manje googlanja u potrazi za lekom, za koronu ili svim drugim stvarima, ograničite količinu informacija koja vam dolazi, naročito putem informativnih programa, na pola sata dnevno sasvim je dovoljno, izaberite neki kanal putem kog, i to pouzdan kanal, dakle proveren, ne govorimo o traganju na internetu za nekim magičnim rešenjima, to je ono što se tiče informacija, jer one su bile na samom početku vrlo veliki izvor frustracije i pojačanih emocija. Sad, ono što je takođe sad one emocije koje dolaze iz brige za ljude u našem okruženju, ako imamo, kao što si rekla, baku, deku, te strašne slike koje se vide na televiziji, vezane su za žrtve pandemije, na koji način, mislim, potpuno je normalno i pogrešno je, kako da se sačuvamo od toga, kako da kažemo sebi, ne, ja to ne želim da gledam, a da opet ne možemo da pobegnemo od toga. Slažem se. Dodat ću samo jednu stvar. Postoji sve više priče u psihologiji o tom konceptu, dakle neke vrste osjećajnosti i osetljivosti, na nekom nivou visoka senzitivnost je neki termin koji se koristi u ovim nekim modernim teorijama. Imam utisak, ako je pitanje usmereno na taj način, jedna mnogo važna stvar, kod nas je zapravo ta osetljivost mnogo stigmatizovana. Mi zapravo mislimo da ne treba da budemo osetljivi, da je u redu, da je nekako vrlina biti što robustniji. Imam utisak da je mnogo važno, ako pitanje dolazi od nekoga ko sebe prepoznaje tako, da shvati da prosto nemamo svi iste nivoe, ajmo reći, osetljivosti, ni na iste sadržaje, kao što sam sad pomenula neke, a ni generalno u životu. Nekada smo skloni da budemo na neki način emotivno reaktivniji nego možda što je naše okruženje. Mislim da je mnogo važno da prepoznamo da je u redu da imamo drugačiji nivo tolerancije nego drugi ljudi i da možda nama treba neka vrsta zaštite koja možda njima ne treba. Nije nužno snaga u tome biti neosetljiv. Snaga je u tome naučiti kako sa svojom osetljivošću. U ovom smislu, kada si sad pitao kako se zaštititi, pa ja bih govorila o doziranju. Znači, u redu je da ne možemo potpuno da se isključimo od nekih sadržaja. U redu je da prepoznamo da li me nešto sada čini nekako reaktivnim, emotivnim, da mi se javlja neka vrsta čega god, neke intenzivne emocije koja može da postane preplavljujuća i da prosto za sebe nekako da zastanem tu. Prepoznati i u redu je zastati, u redu je skloniti se, u redu je pauzirati izlaganje od bilo čega, bilo da je konfliktan razgovor, bilo da je vesti koje su mi zabrinjavajuće, bilo da je neka tema u porodici, u redu je pauzirati,
ako nam to budi preveliku nekako emotivnu reaktivnost. To sreće radi sa mladim ljudima koji u razgovoru nemaju toliko medicinskih tema i već u poznim godinama to je obavezan deo uvodni, taj medicinski biltek, koga šta boli, gde žulja i tako dalje, od glavobolje pa dalje. Mladi ljudi su zdravi, kao što kaže pesma, sve lako kad si mlad u tom smislu, barem, ali ograničite i prosto ta preterana priča o simptomima, o potrebi ljudi. Ja sam imao situaciju, prosto dok smo radili, imao sam obavezu i priliku da radim sve vreme pandemije. Bilo je recimo nekih kolega i koleginica koje prosto taj osjećaj preplavi, taj strah, znači što oni koji su bili sami. I onda je jedna od saveta bio da umesto da budete oni koga teže, da vi pokušate da budete deo rešenja, da vi pomognete nekom ko se boji više nego vi. I onda je to bila šetnja, to je bio razgovor na neku potpuno drugu temu, dakle, da ne pričamo o tome, to su oni famozni razgovori ovih dana o tome kako sam preživeo bol nakon prve ili druge doze vakcine, to su onako vrlo detaljni opisi, ponekad tako, nema potrebe za tim, imate sigurno bolje teme za razgovor i zanimljivije. Jedno pitanje koje kaže kako se ponašati prema osobi koja je preživala neku vrstu traume, na primjer silovanje, kako je pomoći i usmeriti da se obrati stručnom licu, u svakom slučaju da se obrati stručnom licu, tu je podrška naravno i naravno podrška u tome da se obrati stručnom licu i da to ne zadrži za sebe. To mislim da je univerzalan savjet, nemamo šta drugo da dodam. Samo jednu kratku informaciju, mnogo je važno ako ta osoba osjeća da je bezbedno s vama podeli to što joj se dogodilo, to je već dobar znak da prosto u nekom smislu je spremna da o tome progovori. Trauma je iskustvo koje je previše za nas, za bilo koga od nas da ga sami obradimo. Slažem se sa preporukom. Evo jedno lično iskustvo, u poslednjih nekoliko meseci često doživljam nešto što bi se moglo svrstati napadom panike, nikad nisam pričao sa profesionalcem, smatram da nisam generalno sa nekim velikim problemom, ali mislim da svakako treba da se obratite za pomoć, taj početni napad panike ili to stanje koje vi opisujete je svakako za jedan razgovor i za stručnu pomoć. Mislim da je čak i veliki broj ovih SOS telefona otvoren. Evo, idite na sajt nesalomovi.rs, vidjet ćete i kontakt, možete i mailom. U svakom slučaju mislim da treba potražiti. Ovo su već primjeri kada mislim da je dobro da se potraži pomoć stručnjaka, eto, to je ono što je pandemija donela, dakle, sad smo dobili stvarno veći broj mogućnosti da se... Više resursa. Tako je. Evo, još jedno pitanje o tome kako se nositi sa velikim brojem negativnih informacija, o broju zaraženih situacija u Palestini, šta god, kako se odvojiti od toga, o tome smo govorili. Kako ne upropastiti odnose sa ukućanima u situaciji kada smo skoro cele dane kod kuće i radimo od kuće i stalno smo zajedno, i inače to je jedan sklop pitanja koje se tiče odnosa, porodičnih odnosa sa roditeljima, bakama, dekama, ljudima s kojima živimo, dakle, i taj odnos sa roditeljima je vrlo važna tema. Rekli smo da je pandemija dovela do preispitivanja tog odnosa, ali ovde sad se dešavalo da smo sticajem okolnosti bili zatvoreni ili upućeni više jedni na druge, sa manje mogućnosti da se izolujemo i imamo neko vreme samo za sebe. Pa to je jedno sklop pitanja koje se tiče toga kako se postaviti u toj situaciji. Nije lako. Mislim da nikome nije lako. Ako dobro razumem, ako je došlo do toga da prosto postoji mnogo ljudi koji sve vreme žive u jednom ograničenom stambenom prostoru, to zbilja nije lako za navigaciju. Izvini Ana, ja bih to samo dodao ovako, mislim, ovo su sve mladi ljudi koji su napravili taj korek u životu, odvojiši se od porodice, počeli su da studiraju, bez obzira da li u istom gradu ili drugom gradu, ali prosto to je jedan korak osamostaljivanja. Mnogi od njih su ovaj period videli kao povratak u porodicu, kao korak nazad u nekoj fazi razvoja. Taman si se neko osamostalio,
Ja shvatam da u tim godinama bi meni bila robija da moraš da se vratiš kao ono, da si sa roditeljima, pa mislim, nerviralo bi me da me pita ono, kad sam sinoć došao ili ne znam, da li sam doručkao, a ja već pre toga godinu ili 2 godine brinem samo o sebi. To je, mislim da bi poludeo, to je, i dosta sam se pribojavao te situacije sa svoja 2 tinejdžera u kući, da. Jeste. I na nekom nivou, ako govorimo o toj situaciji gdje je došlo do razdvajanja, pa se sad nekako vraćamo nazad, na psihološkom nivou ljudi zaista mogu da doživljavaju neku vrstu kao, ajmo reći, unazađivanja, jel? Nekako idem u neko poglavlje koje sam završio, ne želim nazad u to. Postoji također jedna meni zanimljiva situacija koja se nekad dešava, a to je da roditelji vas nekako pamte onakvim kakvi ste bili pre nego što ste otišli i onda je nekako to, oni su roditelji onom detetu kome su bili pre toga. Evo, ja sam samo izvinim, da li je nekom ušao raditi sa voćencem, dok razgovaram, ako ste kući, to je taj psihološko smisla zovemo voćence, da li jedeš dovoljno vitamina, sad je korona u toku, kako da čovjek ne poludi. Da, nisi živeo sam nikada. Ali šalu na stranu, ajde kažemo ovako, nije lako, gde god da postoji prosto, ajmo reći, neka vrsta prinude da nekako sada živimo zajedno malo protiv svoje volje ili protiv volje svih, kako gde, jel? Postoji neka vrsta tenzije. U nekom smislu iskustva se razlikuju ako je to nešto što je malo protivno volji svima, ali nije bilo nekog drugog boljeg rešenja. Pa na neki način možemo da nam pomogne da prosto razumemo da možda ta neka vrsta tenzije koju doživljavamo od toga prosto što sad svi treba da prođemo neku opet adaptaciju jedni na druge, a to zaista nije lako. Može da pomogne da imamo možda malo više razumevanja prema tome da prosto i naši ukućeni se sad opet navigavaju na nas kao i mi na njih i da nekako ne uzimamo previše za zlo ako pokušavaju da nekako brinu o nama na načine na koji nam nisu potrebni. S druge strane, u redu je iskomunicirati nekako, dužnost studenta jeste da nekako, kako zna i ume odrađuje svoje obaveze, pa i u ovom kontekstu, u redu je iskomunicirati, vidi ovako mi pomažeš, ovako mi baš i ne pomažeš, vidi ovako, ovo mi sad baš znači od tebe. Nekada ima puno smisla reći roditeljima da su nam i dalje potrebni, ali ne na onaj način na koji možda su oni navikli da su nam potrebni, odnosno treba mi tvoja podrška na malo drugačiji način. Treba mi da malo prosto probaš, da mi daš više prostora, treba mi da malo više veruješ da umem da se brinem o sebi i tako dalje. Dosta pregovora može da se dogodi ako prosto pođemo iz toga da niko tu ne želi nikom nešto nažao, jel? Postoji kompleksnija situacija od toga, naravno da sad ne ulazim u to, postoji situacija sa ozbiljno konfliktnim odnosima, ali u tom smislu podržavam ljude za prosto brigu o sebi i neku vrstu granica, čak i kada drugi ljudi ne prihvataju sasvim, na neki način možemo prosto da nekako u onom domenu kome možemo sebi da postavimo granice, znači šta ću raditi u toj situaciji, kako ću se odnositi, kada se povlačim i štitim, ako mi je to potrebno. To se stvari vraćamo na onu priču o zdravom postavljanju granica, isto tako i prema roditeljima, jer ta roditeljska pažnja može da bude ponekad kao medveđi zagrljaj. Govorimo naravno o porodicama u koje su funkcionalne, koje nemaju ozbiljnije probleme, ali čini mi se da to je, možda ćete se u stvari ponovo upoznati. To je utisak koji su mnoge porodice imale za vreme pandemije i isto kao što se može ograničiti količina informacija koju dnevno konzumirate, možete i to druženje na neki način da ograničite. Ja vam predlažem Movie Night sa biranjem filmova, pa to u krug, pa mislim to je onako, možda bude vrlo zanimljivo kad gledate sa Bobom Tedom Rockija ili tako nešto, ali u svakom slučaju može da bude i tu postavljena granica, jer prosto vi imate svoje obaveze, vi imate svoj život i sada to treba i roditeljima da bude jasno, možda je to i prilika i nešto što bi možda moglo da uskladi i vrlo često se to sada i desilo, da nekako postavi stvari na pravo mesto i da su se stvarno i restrukturirali neki odnosi u porodicama koji su bili onako prosto sa razvojem takvi kakvi su bili dok vi niste otišli, pa ste se sad možda ponovo sticajem okolnosti našli na jednom mestu. Ja mislim da smo glavninu tema
nekako uspeli da pokrijemo. Stvarno je oblast jako široka, nema univerzalnih rješenja. Naravno, ako možemo da napravimo neku vrstu rekapitulacije priče, pojavilo se nekoliko pitanja za koje mislim da je jako važno da ponovimo, da kažemo da ukoliko osetite bilo kakav ozbiljan simptom ili problem, dakle, potpuno je prirodno da su ljudi u ovom periodu, to bih voleo za kraj, Ana, da čujemo od tebe. Dakle, postoje neki simptomi koji smo osjećali manje više svi, a to su slabija koncentracija, problemi sa spavanjem, bilo je naravno i tog straha, anksioznosti. Čini mi se da je sa pojavom vakcine i vakcinacije ta tenzija malo pala, ali ukoliko osjećate ponovljene ili intenzivnije simptome koje ometaju u funkcionisanju, mislim da je važno da potražite pomoć i savet. I evo, ne samo tu je Ana, ali i mnogi njene koleginice i kolege koje možete. Sada je to moguće dobiti i besplatno. Najčešće to budu saveti koji pomažu. Šta su još problemi, Ana, koji se pojavljuju? Na sve ovo o čemu smo pričali, podržavam da imam utisak, možda vredi samo još pomenuti, prevencija u ovom smislu mnogo znači. U kom smislu? Istraživanja nam sve više pokazuju da zapravo što ranije prepoznamo, možda sa ovim ne mogu baš sam. Ili možda ni razgovori sa prijateljima sa kojima mogu ne dovedu do toga da moje stanje mentalno bude zadovoljavajuće za mene. Iznova mi se ponavlja, na primjer, anksioznost koja može da se javlja u ponavljanim nekim ciklusima misli koje se tiču strahova od ovog onog, brige za ovo ono, nekog nemira i neke tenzije s kojima ne umemo možda sami da se izborimo. S druge strane, pomenuli smo neka depresivna stanja, to nekako između ostalog je i jedna od najvažnijih tema kampanje, budući da nam se nekako ponavljano istraživanje ukazuju na ozbiljan rizik od razvoja depresije u ovom stanju. Jedan od tekstova koji jedna koleginica, mislim da je napisala u okviru kampanje, kaže da je prosto oko svaki otprilike 5. adolescent proživi neko iskustvo depresije. Depresija se odlikuje, hajde da možda samo još pomenemo to. Depresija je, dakle, ne mora da se javi kao klinička depresija, ne mora da bude kao onaj najozbiljniji oblik depresije koji vidimo možda nekad na filmovima ili koji nam nekako u nekoj popularnoj literaturi bude tu neko ko ne može da funkcioniše uopšte ili ne može ustane iz kreveta. Depresija može da se javi kao jedan hronični osjećaj gubitka zadovoljstva i volje za mnogo toga što nam je pričinjavalo zadovoljstvo ili za mnogo toga što znamo da smo nekad imali volju. I ako to stanje u nekom smislu potraje, može da nam utiče na psihičku funkciju volje, može da nam postaje sve teže i teže da neke stvari prosto pokrenemo ili da sebe pokrenemo. Može da se takođe odlikuje nekim vrstom gubitka samopoštovanja ili gubitka smisla o kom smo pričali. U jednom ekstremnijem obliku, nažalost, depresivno stanje ponekad rezultiraju nekim suicidalnim mislima, nekim suicidalnim planovima ili pak čak i nekim aktima suicida. U tom smislu mislim da je prevencija od neizmerne važnosti. Kada kažem prevencija, mislim edukovanje o tome kako to izgleda prosto imati neku vrstu tegobe, koji su mi resursi za to, šta mogu da uradim, da sebi pomognem ili da potražim pomoć. Nekako ja se osjećam kao da ponavljam ovo zaista mnogo puta, ali mislim da vredi ponavljati. U našem društvu postoji određeni stid od traženja pomoći, određeno očekivanje da mi treba da idemo kroz život i da možemo sami da se sa svim nosimo sve vreme. To nije realno. I mislim da niko od nas ne proživi ceo život, a da je mogao nekako bez podrške. Nekada je podrška u prijateljima dovoljna, ali mnogo je važno ako prepoznamo bilo šta od ovoga o čemu pričamo i ako osjećamo da nekako naši kapaciteti, svi resursi koji su na raspolaganju ne čine da mi osjećamo ja vladam ovom situacijom i ja mogu sebi da pomognem, potražiti pomoć što pre,
istraživanja kažu što pre, to je optimističniji ishod i to ćemo prosto sebe sačuvati i zbrinuti bolje. Na sajtu neselomivi.rs imate i tekstove stručnjaka i video snimke, razgovore sa ljudima koji su prošli kroz iskustvo depresije. Dakle, ako osjećate tegobu, potražite pomoć, to nije sramota. Za sam kraj, ja da kažem studentima, jedna od stvari koja se tiče, mislim da ovde konkretno bila vezana za to pitanje budućnosti, planova i tako dalje. Ja sam naučio to kao mantru, čini mi se kad god je bilo sad neka tako pitanja vezano to šta će biti u budućnosti, umesto kristalne kugle, ta rečenica, dugoročni ciljevi, kratkoročni planovi. To je ono što moramo da naučimo svi skupa, dakle, postaviti smo sebi neke ciljeve, ali okolnosti su takve da naši planovi moraju da budu kratkoročni, ne možemo da napravimo plan za neko dugo vreme. Ja mislim da sad u ovom trenutku naši planovi nakon ove vakcinacije mogu da dosegnu najdalje do letovanja, već nakon toga je neizvesno s tim što je veliko pitanje i za to letovanje i kako će izgledati. U svakom slučaju, to je samo pitanje manji zalogaj, ništa drugo, što se tiče planova i u psihološkom smislu i u profesionalnom. Ana, mnogo ti hvala što si bila sa nama danas. Drage kolege, ja se nadam da smo bili zanimljivi. Ovo je sve snimljeno, tako da ste izabeleženi. Nadamo se da smo bili od pomoći u suočavanju sa vašim unutrašnjim pitanjima, dilemama, nedoumicama. Nema univerzalnih rešenja, ali evo, možda ćemo vam pomoći da malo o njima razmišljate na drugačiji način. Ako to uspemo, mislim da smo onda napravili i da sve oskupa ima svrhe i da ova kafa sa psihologom već u poznije sate imala efekta. Ali još jednom ti hvala. Ja se zahvaljujem ljudima iz Hemofarm fondacije i naravno našim pa i domaćinima iz Ajsika, da ih mahnem i svima vama. Hvala vam svima. Stvarno se nadam da je bilo makar korisno. Budite zdravi. Hvala svima.